se oni obratiti, ko će njima grijehe oprostiti? Šta će oni šaptati u sebi kad nemaju čašu molitvenu, odakle će suza da natoče, da nakvase i operu dušu, da se blista prozračna i čista, kad iziđe Bogu na istinu. U tišini Bogu se prilazim, ćutanjem se s Bogom razgovara, da te priče u ćutanju nije, kud bi čovjek pogled upirao i ko bi mu otvaro vidike, posrnule čim bi podbočili, kako bi se pali pridizali uz rukavce zgrušane svjetlosti, koji zemlju za nebesa vežu, ko je mogao do samoga Boga otvoriti nadu kapije, raspučiti okove sužnjima i ostavit nadu na vratima, da spasenje izgubljeno nije. Spas je jedan, a zabluda mnogo, ej, samo ljubav raduje se svemu.